Idemo. Besine, šta radiš? Lecarskaj dupe. Mamune, što čacka zub? Besine, lecarskaj dupe, vidim te sad. Mamu, bes. Pišu besi mamu. Mamune, čacka. No i ovo mi se ne sviđa uopšte. Idemo, braco, da se osjetimo bez... Pujasu! Joni! Besin je pujasa, znaš? Pujasa? Da. I nosi ženske gaće. Nosi ženske gaće. Idemo, braco, stvarno jako? Ne može. Idemo, braco. Ba. Hvati, brat moj, zauze. Vuka. Jede pljeskavice bez šuke. Besine, šta je moj zapisao sam? Besin u oči napisao u gaće. Besin u oči napisao u gaće. Mamun. Bam. Hvati, brat moj, za gaće. Idemo, brat moj. Idemo. Desi, brate moj, subene. Besine, kriti zidovi. Sad će tebe, evo. Tu je moj brat, zapravo se, sad ću ga naći. Sad ću gledajmo, Besine. Sad ću da ti... Besine, pišem gaće, nema zapišeš u već. Divke, jajevo. Stvarno da ga guvam. Besine. Nemoj da si jut, Besine. Idemo, braco. Pa. Kami uveju. Šta je bilo, mamune? Stav kreve vidio. 5 evo jedan. Pazi puju, alo. Operi puju, sad ću da dođem do te. Čekaj me u krevetu, čekajte. Čekaj me u krevetu. Mamune. Čuti, mamune, nogolazeš. Idemo da trpamo Besina. Ne dira Viktova, moj brat je Viktor. Viktore, sakri se. To je moj brat. Viktore, sakri se. Ide kameva. Idemo. Idemo, braćo, si napad na kraju, braćo. Da trpamo Besina. Mamuna. Besine, upiskio si se, braće. Pa. Idemo, Viktore, u Njemačku. Idemo, trpamo Besina na kraju. Viktore, trpamo Besina na kraju. Idemo. Sina. Besina. Sad će Viktor da te trpa na kraju, alo. Moj brat Viktor se da te trpa na kraju, alo.
Vittore, sa chi sei? Idemo Vittore a te prvo Vesina i ostala braćo. Prodaješ bravo za 100 dinara. Vesina, daj da ti kupim bravo za 100 dinara, može? Ja ti dam 100 dinara, ti mi daš bravo. Opet gubiš, Idemo napad na kraju, Pazi se Viktora. Viktor je kod mene, alo? Nije. Jes? Idemo Viktore napad na kraju, idemo samo jako braćo, ostala. Pam, pam, pam. Idemo braćo, Viktore! Idemo, čuvamo se braćo, čuvamo se! Viktore! Bam, bam, bam! Viktore, možete ti i ovaj telefon i njega da slušati. Zaplatite Viktora! Vi šta je ovaj brat radi, a? Viktor. Nema se. I brate, ali imaš kuću, brate, idi kuću.